Na samom početku emisije gledanja snimaka Milan Milošević je podigao Milanu Jovanović i Nenada Aleksića Ša da pred svima iznesu svoje probleme, zbog kojih haos ne prestaje još od kraja sinoćne emisije. Ovo je pakao, nisam srećna, a nije ni on, rekla je Milana. Ja neću više da ćutim, ja sam prema njoj savršen. Kada legnem u krevet, sve je savršeno, idealno. Izjavljuje jedno, konstantno vriđa, rekla mi je da ne može dan kod mene i da čim izađemo ide kod mene. Ona hoće da se posere po tome i da kaže da sam ja taj koji priča o svemu. Ovo može jedino ako je ozbiljna glumica ili lažov, ali ne verujem da je to. Razlog zašto ona to radi je da se dodvori bivšem dečku jer ona ne može da podnese da je on u vezi sa drugom devojkom. Juče je rekla kako ne može jedan dan bez mene. Nisam najgori, neće niko da pravi budalom od mene. Ne radim ja to iz čista mira. Rekla mi je da se teram u pi materinu. A naravno da nisam ostao dužan, poručio je Ša. Prostak jedan, što on meni mora da uzvrati, pitala je Milana. Priznajem, nije to lepo reći, ali trpim uvrede na moj račun. Znam da će tema da traje do kraja, ali mislim da je ona opterećena kako to da on nju ne juri, nastavio je reper. Mislim da je on preopterećen Stanislavom, govori kako me neće i da ću i bez njega da ostanem. Ja vidim ako je pljuvao devojke posle raskida, a mene pljuje sad, ko zna šta će da radi, odbrusila je Milana. Svaki tvoj dečko je bio divljak i psihopata. Rekla si da si bivšeg prijavila policiji i za ovog dečka si iznosila sve najgore i mene ga blatila. A on je sada sam rekao. Svi su njoj ružni, nastavio je reper. Ja njega nisam oblatila, nego sam rekla stvari koje su mi smetale, pravdala se Milana.